najpoznatiji orkestar iz malog, najmanjeg grada. U to vreme u Zaječaru se sviralo subotom i nedeljom i dolazi zimski raspust, 5 dana u nedelji se ništa ne dešava, nije bilo ni kafića, nije bilo ničega. I onda ja kažem, ajde da napravimo gitarijadu. Moša piše i tekst i muziku, to je bila jedna pesma. On je to zamislio kao jednu pesmu tužnu. Kako sam se uzeo papir i olovku, tako je išlo iz ruke. Znači, ta je pesma tu negde bila u meni i samo jednostavno došao trenutak kad je izašla. I mi smo bili među zapaženim grupama. Znači, dokle god ima one iskre koja te goni da nešto kroz muziku kažeš, iskažeš, dokle traješ. Yeah.